Program stipendiranja Hemofarm fondacije Možeš i ti prvenstveno me je privukao program stručne letnje prakse i mentorski program. Imao sam sreće da budem ja stipendista prošle godine i bile su jako dobre predavanje, jako dobri predavači. Tako da se ja nadam da će ove godine biti isto tako. Za ovaj program sam se prijavila zato što mislim da je odlična prilika da sarađujem sa mentorima iz Hemofarma, pogotovo mi je odlična ta ideja stručne letnje prakse koju dobijamo u svojoj državi. Hemofarm fondacija je stipendirala me tokom ovog školovanja i naravno da je materijalna podrška koju daju bitna, ali druga stvar, samo dobijenje stipendije je pokazuje da neko veruje u vas i da neko veruje u sve što vi radite i da to što vi radite je zaista nešto značajno. Jer mentori su zaista ti koji vas usmeravaju, koji vas podižu kad treba i guraju. Ja sam zaista to gde sam ja danas je velika zasluga što sam imao zaista prave ljude na svom putu. Tokom mojih gimnazijskih dana ja sam počeo da posećujem peticu koja je bila drugi neka vrsta mentorstva gde sam naučio šta je nauka, kako se radi nauka, kako postavljate naučno pitanje, kako testirate to i kako izvodite zaključke. Atlas Plus ćelija je, smatra se, najveći projekat u oblasti biologije i medicine. Mi želimo da svaku ćeliju u punom telu okarakterišemo, da damo identitet, da svakom od ćelijskoj ključi stanju i da damo određenu poziciju u telu. Razumevanje koje se tipovi ćelije postoje, koja je ćelijska stanja, mi ćemo moći mnogo bolje da trebamo terapiju. To je stvari ono što je ključno. Ako razumemo od čega smo sastavljeni, pravilnim terapijom će biti mnogo lakše. Još jednom, vidimo se već u januaru.